Ljudi, šta je ovo? Šta je ovo treći kanal? Zašto? Na prvom kanalu sam odustao zbog neaktivnih subscribera. Pokušao sam drugu seću da uradim, da probam nešto da, znači, napravim na YouTube. Dođem taman do cilja, znači taman ja dođem do cilja koji sam uvijek želio da dođem do YouTube-a, da pređem ti tri, ajde dobro, ne smara. Da pređemo ti 3000 subscribera da dođemo do nekog cilja. I vidite sad ovo. Sinoć sjedim, u 10 sati sam sjedio i dođe meni znači, ne 10, kasnije bilo 11, tako nešto, ne znam ni kad sam postavio status. Uglavnom znači, došla mi je poruka od Google-a da mi žele obisati kanal. Zbog copyrightova i nekih sranja, znači prijava. Ljudi moji, znači, vama će ovo biti kao da ja mijenjam kanal, ali stvarno ja nikad ne bi želio mijenjati kanal. Znači, meni je bilo teško ostati 2000 i još nešto sa 2400 plus subscribera. Znači, meni je to bilo teško. Tako da ljudi, nemojte steći neki dojam o meni da ja nešto mijenjam kanale. Stvarno ne mijenjam kanale i, znači, dao bi bubreg dao. Da mogu vratiti stari kanal. A gdje ćeš, kućeš, nema gdje, gdje ćeš. Nima, znači ne može se vratiti stari kanal i džap. Eto, znači, ja nisam nikom ništa loše ikad govorio, uvijek sam bio dobar sa Amorom, sa Nugatom, sa Milijom, sa Milucom, sa Skriletom, sa Vedoksom, sa Vekijom. Znači, da sad nabrajam, znači sa svima sam bio dobar, hvala Bogu, i nisam bio neki hejter i neko govno, znači koji je samo hejta i tako dalje. Tako da ljudi, eto, nadam se da ćemo doći do te iste cifre, stvarno, znači, ako neko misli da ja mijenjam kanale, znači, to stvarno nije istina, znači, stvarno nije istina, meni je žao što ja moram mijenjati ovaj kanal, majke moje, meni je žao, stvarno, ali šta ću, ja ne želim da prestanem sa YouTube-om i ovo, znači, kontam kao neki svoj hobi, tako da, ono, ne želim, znači, da prestanem sa YouTube-om. Samo mi je krivo što su mi neki ljudi prijavili kanal, zašto to radite? Ako vi, ljudi, ne volite nekog, zašto vi uopće gledate tog lika? Znači, nemojte ga gledati. Slobodno idite sa kanala i hejtujte nekog tamo, nemojte uopće hejtovati. Tako da ljudi, svi koji ste me pratili na ome Facebooku, YouTube, znači svi se subscribeujte na novi kanal i ne tražim od nikoga share, tako da ono, nemojte shvat da ja tražim to samo zbog share-a, znači nije stvarno share, kogod želi nek svojevoljno share-a, ja ne želim ničiji share, tako da, vidimo se.